Zašto svi moraju da urade? Bum! Vratili smo se. Da! Sestre to rade Prvo smo drugačije. snimili pre 6 mjeseci i sad pustili. Treba to da otpevamo. Vratili Braća smo Kovač. se. Tako smo trebali se zovemo. Braća Kovač. pa da. Ne, braća Kovač i Bulić. U povodom toga što smo se vratili stavili smo i ovaj poster. Da, Zato što tim poster, povodom, poster To je naš govori svetac. Batman se vratio i kapirate I metaforu. spasit će Beograd. Od dobrih fora. Da, fora. da. E, tako? da ste, Pa evo, ja sam ne bio... vidim ništa od tvoje tintare. Pa nije to tintara, to To je je... za tebe. To je Duki. Ali te vidim neki trbuh samo. Nije to tintara. Ljudi pogrešno misle da ja imam veliku glavu. Ja se samo nisam ošišao. Imaš malo telo. Ajde prvo kažemo gde smo bili, skupili smo novac za ovu vrhunsku opremu koju imamo. Da, Imamo zlatni mikrofon. Skupljali smo novac i evo ga. Skupljali smo Tako novac je. da bismo ga ovde stavili. Malo se i Kupili smo pevalo. novac i kupili smo samo ovaj mikrofon. To je to. Ali je zlatan. Da, zlatan je, da. Ovaj mikrofon je zlata vredan. Tako je. Spremio quest, Dukili? Kako nisam, čovječe. Ajmo. A Idemo. si ga spremao 6 meseci ili si samo jutros? Samo jutros. Ovo je najduže spremani Mislim da kviz imaš ikad. odgovor Da, na jedno morali smo da pitanje. odložimo snimanje 7 minuta. Da bi... Hoćete da jedan najluđi kviz do sada. Hoćete, da ga tako zovemo ove sezone. Ovo je najluđi kviz ove godine. Ovo je najluđi kviz ove godine. Ti nemoj da vidiš Srećna to nova svaki godina put. svima. Takođe. Da. Je bila nova godina? Može. A, da. Uvijek je bila nova. Može. Može, krećemo, može. Odreću. Pa ćemo da Čekaj ponovimo- malo. Dobro. Čitao sam dosta. Može. Imam Može. Kindle ovdje, vidi. To znači Dobro, nemoj ti tamo da mi... Da ćemo ponovimo samo pravila kviza. Kako beše? Ja sam zaboravio. Svako sledeće pitanje je poen više. Znači 1, 2, 3, 4 poena. A dobijam poen ako tačno odgovorim, je li tako? Tako je. A možemo da vratimo kaznene poene za glupe Da i očigledne vratimo odgovore. kaznene poene. Da vratimo za glupe i očigledno glupe odgovore. Vratite mi. Dakle, ja vam dajem kljuve, a vi pokušate pogoditi o čemu pričam. Može? Može. Ajde. Mogu biti bela. Jaja. Duki, nije valjda čokolada. Nije. Dobro. Ne. A ne, mislio sam jaja, bre, ova... Razumem, ali ne. Da. Ni blizu. Kao muda. Ne. Pokušao da bude prost. Mogu biti crvena i crna. Žena. Navijač. Kapiram, Šica. ali Kad se ne. ofarbaju Razumem u sve boje mi jasno, svoga ali ne. Sviđa mi se. Kluba. Kuda ideš? Mogu biti divlja. Kuda ide? Mogu biti divlja. Divlja. Crvena, crna, plava. Neko ko se farba mnogo. Ne. Ruška Jakić. Da, ona baš Ko ume se da bude farba? divlja. Ona se ne farba, ali jeste divlja. Pa Da. ko, vjerojatno je nekad bila crvena, plava, žuta. Bila je često crvena i plava i žuta. Znaš, zabrinjavajući mnogo ruška. Dakle, pa tu nam živi blizu. Znači, bela, crvena, crna i možda bude divlja. Jagoda. Kako? Jagoda. Nije. Dobro. Pazi ovo, mogu biti lastavičasta. Šta bre? I to sam isto ja rekao kad sam Jaja. čitao. Nije. Stvarno jaja. Lastavičasta. Ne lastavičija, lastavičasta. Ajde pogađamo što znači lastavičasta. To je sledeće pitanje. Verovatno je nešto po boji, da podsjeća na... znam, mogu da vam kažem zašto. To je nešto bolest. Gore crno, dole belo. Kako si to radio? Gore crno, dole belo. Gledao sam Euroviziju dosta. Gore crna, opet neki kolač, a? Dobro. Nije. Torta neka. Pa nekima je kao kolač, da ti kažem. Lastavičasta. Može, nekima je kao kolač. Divlja. Tako je, slatka. Lubenica. Nije. Gde si video crnu lubenicu, molim te? U Pančevu. Mene i dalje zbunjuje zašto nisi samo rekao mogu biti gore crna, dole bela, a ne lastavičasta. Pa zato što se onda, ako je tako zove, se lastavičasta. znači već Stvarno Su se- lastavice gore crne, dole bele. Pa jesu, A koliko kad ja znam. lete ovako? Onda je obrnuto. Onda je zove obrnuta Da lastavica. nije rešenje lastavica. Nije. Lasta. Kažu da sam nastala u Panonskoj niziji. More. To Đorđe Balašević. je nestalo u Panonskoj niziji. Njegova žena? Da. Ne. Njegove pesme. Ne znaš da sam mislio da će ti reći nešto u vezi sa Balaševićem. Kažu da Uvek sam kažemo nastala nešto u vezi sa- mešanjem mađarskih i srpskih vrsta. Nečega. Dete. Nije. Neka patka. Ne. Blizu. Pa i sad ova. Najveći primjerak mene ima pola tone skoro. Pečurka. Nije. Znao sam i to sam... Ja sam vidio. Tikvica. Nije. Deva. Čanak. Nije. Ovo je baš bilo na prvu. Ali ja sam na treću. Šta ćeš sad? Čekaj. Koliko tona? Pa ne, do pola tone. Najveći primjerak je bio pola tone. Mangulica.
Opa, dečko, bravo! Bravo. Jeste jeli mangulicu? Ja sam imao neku Vidjeli slaninu. da ona ima kao krzno neko čoveče Ima izgleda. dlakice, šta? Pa svinja Da. svaka ima dlakice. Da. Da, ali ova ima baš onako je... Podobro, ne Ima mogu. Ima kad je plavičasta. Rutava. Lastavičasta se Da. to kaže. Pazi ovo, njeno meso ima duplo više kalorija, a duplo perije. manje holesterola. to Od mesa dobro ili drugih loše? sorti. Duplo više kalorija. Kalorije ima u njeno meso, a duplo manje Ja sam holesterola. čuo treba što manje kalorija jesti da bi bio fit. Ali treba jesti isto i što manje holesterol. Izgleda to ja nisam čuo. To ni ne jedem. Kapiraš kao da A. je. Postoji dobar holesterol i loš. Tako Jeste. je. Ja, ono... Daj mu neki pojem. Ubi se čovjek. Ajde, idemo dalje. Ajde. Mangulica je naime... Najviše planina u Srbiji. Mangulici, možemo dalje? Ajmo. Slušaj, Viktore. Uglavnom sam mali, nemam ni pola centimetra. Aj, Viktore, A kaži. što baš meni? Aj, A Viktore. što slušaj Viktore? Jesi Aj. se prepoznao? Ja govoriš kao da sam ja to gledao kod nekog. Zub. Nije Mogu biti mali, ni pola centimetra. a mogu biti i veliki, kao Može, normalan. da, od- to Baš ćemo ogroman, doći. može kao bude. 10 santiman. Pa, ako si u Kini, to je... Znaš kako kažu, ako si u Kini, radi ko Guinness. Koliko ovo glupo. Kaže, mogu da izazovem baš veliku štetu. Majstor. Ne. A ne. Ali mislim, Ne to, može da bude u principu tako to je mali. tačno, da. Majstor. Ministar. Mali ministar. Jednom sam ko je ubio... Mali, Siniša Mali. Siniša Mali. Jednom Siniša sam Mali ubio ministar. 5 ljudi u danu. Mangulica. Nije. Bude mali. I ubio je 5 ljudi. Krpelj. Nije. Ajde, evo Možda ga. jeste. Nije. Mislio sam na onog malog... Komarac. Žižak. Ne, kako Žižek. ubije Slavo i čovek? Žižek. Slavo i Žižek. On možda i možda ubije. Pa može. Pa, znaš kako može da ubije? Naprimjer, grize na mostu i kad su ljudi na mostu, Ubije 5 ljudi. naprimjer, ako je 5 ljudi na mostu. Šerloče, nismo tako daleko otišli. Termit. Pazi, to je bilo u Bangladešu 86. kad je ubio 5 Meduza. ljudi. Ne. Šta je bilo u Bangladešu? Bangladeš? To Pa kad je to se ubio? desilo, kad je to nešto što možda bude malo, ali tad nije bilo malo, ubilo je 5 ljudi. A možda bude malo, a možda bude i veliko. Možda bude veće od tog što je malo, da bude mnogo veće. Je. I uglavnom postoji... Bomba. Jako kratko postoji. Bomba. Pa nestane. Nije, bomba jako kratko postoji. Ne. U Bangladešu. Bangladeš. Sve se proizvodi u Ali Bangladešu. jednom sam u Krave. Kanadi, pazi ovo. Krave. Krava. Nije, jednom je u Kanadi trajao 9 dana. Tsunami. Nije, Skakavac. nije. Kako ti trajao 9 dana? Pa, ali najezda skakavac. Evo, ali kako je uspeo u Bangladešu da ubije tolike ljude? Iše To nas pitaš. Iše do mase od Bumbar. 13,6 kilograma. Meteor. Nije. Šta je to? Ajde, Viktore, znam da si blizu. Nije. Što ja to znam? Jel ja to znam Ja kao? ne znam stvari. Da, ti samo pričaš reči. Dovalio me. Ja pričam sve reči koje znam i neka jeste. Ulazimo u finalnu rečenicu. Zmija, Nije. škorpion. Slušaj ovamo, pa ko prvi kaže. Da bi nastao, trebaju mi voda, vazduh, oblaci i razlika u temperaturi. Grad. Grad. Ne redi, pametnije je danas. moram Ne da vezi, kažem. imamo još 2. Ovo je sad 3-0 za Vladu, a ti možda ga pobediš sa 7-3. Ako odgovoriš tačno na sledeća 2 pitanja. Aha, Ne sviđa mi se ovaj kviz, sad sam se setio zašto nisam hteo da snimamo. Zašto? To nije logično. Da, izgubio si u posljednja 2 onako Jeste, ubedljivo morao i... sam se povučem na Tibet i da naučim drevnu veštinu odgovaranja na pitanja. Čitao je Može dalje? Na Rečnik. Tibetu. Može dalje. Aj, Bio sam vrlo popularan 80-ih. Vanja Bulić. Bum! Vanja je bio popularan 90-ih. A da, pa ne sjećam se, ja sam mlad. Jadni 80-ih, bed. Da. New Wave, Ne, Hasselhoff David. nije. Nebojša Krstić. Ako Pazi je ovo. sledeće bez razloga, onda... Dobro. Imam groznu frizuru. O, dobro, i tu smo i dalje. Da. Page the Boy. Nije. Onaj iz Cure-a. Nije. Svi su imali odvratnu frizuru 80-ih, tako To je da nisi suzio. Pa i sad ovo. Moja majka je rođena na zemlji.
Isus. Nije. Bio je popularan 80. Bio je popularan 70. Da, i nije imao neku frizuru. Sve se uklopa. Nije. Čekaj, moja majka je rođena na zemlji, Tako je. a otac negde drugde. Verovatno. Superman. Nije. Ne navijam ni za koga navijam. Najgori. Izletelo mi je. Sisaj ga. Dobro. Pa ne može tako, Duki. Pa i sad ovo. Poen za mene. Moj najveći protivnik je ujedno i moj ujak. Bogoljub Karić. Kako si to? Nemam pojma. Aj si Dobro. takmiče koji ima više para. Pa i sad ovo, I koji ima ružnije brkove. Taj moj ujak nema facu. Čekaj bre, šta je ovo? Kao nema, Ajde, na njemu je nema faca ili facu. uopšte nema Pa facu? tako nema baš facu. Ima nešto. Kao Gumiflex. Kao nema nije. glavu. Pa ima glavu, ali nema A baš facu. dildo. Ne. Kako je ona je na zemlji, on nije sa zemlje. Pa nisam to rekao, ali da, on nije sa zemlje. Ali mama Tako jeste, je, ali ona je onda jeste, pola ali sa tata- zemlje. Bilo je fora da i tata jeste, kao mama mu je sa zemlje. A i Sledeće. tata mu A je. i Pa ne tata. bi me čulo da nas na pogrešan trag Bajaga. navede. Tako je. Nije bajak. A otkucno. Zbog frizure. Pazi ovako, A i ima mama groznu mu je sa frizuru, zemlje. mama mu je rođena na zemlji, popularno 80-ih. Obučen sam vrlo oskudno. Ne, nije Bajaga onda. Ajde. Idemo. Oskudno. Neki super heroj. Srebrni letač. Nije. Možda je pas. Nema facu, pa je pas. Komu nema facu? On. Ujak taj. A ne, ujak mu nema. Ujak mu nema facu i veliki mu je protivnik taj ujak. He-Man. Jeste. Nema facu. Izvini, komu je ujak? Skeletor mu je ujak. Nema, Skeletor. Da. A znate da je to prva crtana serija? Skeletor mu je ujak. Da, pa to može Nisam ni ja sam zaboravio da me da. Ne, potpuno sam to, ne znam da li sam ikad znao taj podatak. Znate da je to prva crtana serija koja je urađena po igračkama? Stvarno? A ne igračke po Obrnuto. seriji, da. A Transformersi? A G.I. Joe? To ne, Transformersi su bili crtani. Sigurno. I G.I. Joe isto bio crtani. A Tom i Jerry? Tom i Jerry, to je bilo davno. Imam triviju, znate su Tom i Jerry prvo bili dva dečaka? Kao gej. Pa ne, Pa Tom i Jerry jesu dva dečaka. Ali mislim nisu dečaka. ali su Baš kao antropomorfni. dečak i dečak. Si gledao neka Tom i Jerry? Tom je mačka. Tom je mačka, Jerry je miš. Jerry je To su mišić. antropomorfne figure. Ne, danas sam... Dobro, ćete ti igramo ovu kao, eto, za slavu. Ajde. Ajde. Ajde, za moju slavu. 6-0. Koliko je? 6-0. Ajde, aj. Idemo, može Napravit ćemo Vićo. pauzu posle ovog kviza od 6 Treba da se meseci. umiješ. Može. 6 meseci. Pa i sad, Viktor, ovo sigurno znaš. Ajde. Ajde. Potičem Kad mi tako kažeš, a ja ne odgovorim, onda sam još gluplji. Znaš sigurno Nisi, ne možeš znaš da- sigurno procenio sam te. Ajde. Nemoj da gledaš. Ma ne gledam bre, šta si se... Pa ne vidi mogu bre, on ovako ne vidi ništa, šta ti? Dobro. Ja sam Kaže, star. potičem s kraja 20. veka. Sa kraja Da. 20. veka. Baš dosta toga. Ja. I Dobro. Ti, i ti. Ne, s kraja 20. Pa nisi- veka. da, Polovina, baš sa ovo nije kraja. baš kraj. Ko mi ili to je pojam? Ovaj taj pojam. Sa polovine? Matrix. Nije. Sa kraja, jel rekao sa kraja? Pazi, polovine. prvi put se zvanično pominju u filmu American Pie. A posle Grafiti. to- Nije. American Pie. Graffiti. American Graffiti Pie. Graffiti Pie. Danas je indisponiran dosta. Pominje ne se Povrijedio je primicač. Čekoslovakija. Nije. Čekoslovak. Pominje oni pominje se, kažu dobro. Čekoslovakija, mislim. Pita. Nije. Mangupi. Nije. Overavaju. Pazi, to je pojam. To što tražimo je pojam Maturu. i taj pojam je akronim. 2. Znači, Akronim. Akronim. A, šta biš akronim? Ono kada imaš A, skraćena, FBI. Nije. Prvi put se pominje. KGB. Pazi ovo. Američkoj piti se prvi put Da, da, pominje da. taj. Da, A, da. OMG. MILF! Milf. Jesam rekao da znaš. Nije bre to tačno. Jeste. Kečeri. Ja sam rekao za... Znate tu se pominje MILF Da. prvi put. Tako volim da Da. proslavim. Ma da Slušaj posle... mene. OMG. OMG. A znate koji je britanski izraz? Yummy mami. Yummy. Yummy mami. Ali to nije To je akronim. naš, to je nije Yummy. akronim. A znaš što je zanimljivo? Britanski izraz. To je Yummy MILF.